Repito, vrlo je bitno. Ovo što smo sad čuli je vrlo opasno za izlazak ili neizlazak birača. Gospodin je rekao istinu. 5000 maraka je plata. Većina koji ne glasaju neće glasati zato što kaže ja izađem da bi onaj dobio 5000 platu mjesečno. I neće zato glasati. Glasao on ili je glasao. Ovi što će izaći, izabrat će tog nekog ko će svakako sjediti u toj fotelji. I svakako će taj neko imati tih 5000. I zato treba... se mora opet izaći. Gospodine Janoviću, ja govorim o svesti. Mi smo šutili svi kad vi govorite i vi malo šutite. Dobro. I zato ne smijemo nasjesti ni na to da kao neću da glasam jer će se neko uhljebiti gore. Ja moram da kažem opet od sebe. Ja neću primati platu. Ja sam advokat. Nema profesionalizacije. Dakle, nema šanse. Ali nebitno. I da primam, da imam. Sjedit će neko na to mjesto svakako, izašli ne izlaši birači. Dobro, i zato mora izaći. Nije samo plata, imaju paušali, komisije, putovanja. Izaći neko da će odraditi taj novac, ko će svakog trenutka u parlamentu gledati da bude koristan, da pokuša vratiti dug tim biračima, jer zamislite privilegiju danas imati toliku platu svakog mjeseca, sigurno. To treba da svaki izabrani zvaničnik trči bukvalno u radu kako plata. Da bude korisniji. Nije samo plata. I ostale privilegije. Još ga kažu, glasam koliko mi daš, pa odjedanput mu ne valja stranka, pa postane samostalni. E, onda smo već... Evo.